Kaži mi koliko dugo se već baviš hakovanjem, koliko godina imaš ako smeš da otkriješ i koja je neka najveća materijalna korist koju si stekao tim poslom? Ili da li to smatraš za posao? Ja ovo smatram kao hobi i kao strastvenu, nešto čime je umetnost, jer hakovanje je umetnost, zato što vi uvek morate biti nekoliko koraka ispred mete. E sada, šta je fora? Fora je, da ti odgovorim na ovo prvo pitanje, imam 20 i više godina, to je ono što gledalci mogu da znaju. Znači od 20 do 30. Znači relativno si mlad. Ja sam ova nova generacija, što bi oni rekli. Bavim se ovime preko 6-7 godina. E sad ne znam, da li se računa ukupno ili se računa od kad je počela zarada od ovoga, jer ja se profesionalno... Pa ajde, od kad je počela zarada profesionalno, jer opet i ja sam youtuber 7 godina, pa prve 2 godine bolje sam čuvao ovce. Dobro, to da, jer u svakom poslu je generalno to tako dok se stekne iskustvo i dok se vidi kako sistem radi. Neka prva malo ozbiljnija zarada je bila 2015. godine ili 2014. ne mogu da se setim. I to je bilo kada sam ja bukvalno otkrivao kako rade sistemi interno, znači kako se koji sistem ponaša u odnosu na neku komandu. Znači bukvalno sam učio šta sistem može da uradi, šta ne može da uradi. Znači ti, ako sam razumeo, ti ne kradeš direktno ljudima novac, upadaš u njihove naloge da bi im, ne znam, pokupio pare sa PayPal ili tako neke stvari, nego vršiš usluge za ljude koji će to da plate. Otprilike, moj posao je da ja mogu da napravim od nekoga ko želi da koristi hakovanje u loše svrhe, da on ima skillove koji su potrebni da uradi to delo. Pošto se ja više ne bavim tom lošom stranom, pošto imam sada drugi biznis, ja mogu da naučim druge kako da hakuju PayPal i ostalo, međutim nikome to ne preporučujem jer postoje veoma legalniji i manje riskantni načini da se dođe do novca, ali ovo vidim kao neku vrstu challenge-a i kao neke vrste moći koja se može iskoristiti u proofovanje da je ličnost sposobna da uradi nešto što drugi nisu. I zato smatram da je to jedna vrsta umetnosti.